Evo, javljamo se još jedan put iz salona lepote kod Snaje. Večeras se upuštamo u pogon mašinu. Ne znam, ćemo pružiti u glavu pena i sladine se stane. Suzo, šta ne radi mi? Mašina polak. E, udarit će mi struja da... Udarit će mi struja da pogine! Dobro veče! Suzo, daj da ugasimo da ne ubije struja, evo! Neka se vrate, eh? O, miline! I evo, ja posle nekih 5 do 6 minuta provedenih na ovoj sklepi, odlično se osjećam, noge više mi, nisu mi više teške noge, služa upravo odlično, malo repere što se stvara u maskom. Evo, vidite, to je ta mašina. Suzo, daj da gasimo ovo. Što? 5 minuta. Ušto, lepo je.